i samo je Zovijan Dan rekao, to je to, krstio sam je, ovaj najveći hit na albumu, radimo, kidemo, ulazimo u studio, poslednji je ušao u studio. Naslika ti na što te asocira tvoj album? Postoji pesma koja je za mene, a meni se nisu javili. Nek me zovu, what would Relje do? Šta bi Relje uradio? Koja je ova emocija onda? Volim da se osjećam kao da mi je prvi put. Tako i Relju kad vidim. Svaki put kao da je prvi put. 3 godine počela da postim i da idem na liturgiju. Pojela sam i stavila do pistaća i otišla sam kod sveca i molitva daje mir. Ne meni, mislim da nam je svima neophodan. Ja sam Nikolija i mogu sve. Možda kada ispada se sneg, znaćeš gde sam gazila. Nego da znamo gde gazila ove zima i poslednjih godinu dana koliko je spremala album koji je izašao 15. marta. Dakle, gazila je dugo u studiju da svaku svoju kreativnu misao izdrlja kako bi nastala lavina. Nikolija, dobrodošla. Bolje te našla. Kako se osjećaš danas? Uzbuđeno, zahvalno, srećno i... Uzbuđeno, imam malo tremu. Mm-hmm. Zbog sve, čega? Sve zajedno. Ne znam, jako me zabavlja ta trema zato što sa ovim albumom već 58 pesama i 50 spotova i to mojih spotova. Mm-hmm. Ne bilo kakvih. A ja sam ovih dana kao da je prvi. Kao da je prvi spot i kao da je prvi album i prva pesma i to me jako raduje i stvara mi tu neku pozitivnu tremu. Čestitam. Hvala. To ti nisam malo pre rekla. Zaista treba čestitati na ovakvim projektima. Za jednog izvođača, pogotovo u Srbiji, evo, povratak albuma na velika vrata, dugo smo to čekali. Sve je krenulo prošle jeseni, ali evo, proleće, donelo je 2 albuma. Zoji, njega smo prošli, prodiskutovali tvoj, a već je nekako, predviđa mu se svetla budućnost, da ne kažem, kažu, ovo je album godine. Na prvo je slušanje. Na prvo je slušanje, jeste. Jeste bi na prvo slušanje? Jeste. Uh-huh. Jeste. Evo, ježim se cijela. Šta je sa mnom i s ovim albumom? Ali nisam razmišljala o tome toliko duboko, ali sada kada kažeš, stvarno svaku pesmu koju sam čula bila je na prvu od svih artista koji su radili na albumu. Ali Barbie, kada ljube se bivši, ako mi dozvoliš, to si mi nekako autentično ti. Tu si potvrdila kao sebe, a sve ostalo je wow, sve je drugačije, sve je catchy i sve svoje i pesme i svaka numera uzima pažnju na svoj način. Ali za koga je ovaj album? Za mene. Konačno. Tako? Da. I tekstovi? Konačno je za mene i mislim da kada sam to shvatila, sve je počelo da funkcioniše drugačije. Jer uvek nekako... Ne uvek, ali bilo je toga da li će da se dopadne ljudima, da li će da doživi uspeh, šta će da kaže mama, šta će da kaže tata, šta će da kaže Relje, šta će da kaže, kažu drugarice. Tako da sad sam nekako stala iza svake pesme, iza svake reči i bila sam ja i niko i ništa me nije interesovalo. Primjera, pesma Testo, ja sam odlepila na pesmu Testo. Testo, mešim i to sestro, dolazim kući, puštam sad demore, jel će ovaj tekst da ostane? Kažem da, Testo. Testo. I tako je bilo za svaku. Mm-hmm. Baš sam stala iza svake pesme da osetim svoje zadovoljstvo. Imaš 4 ukupno albuma sada. Number One ili No 1. Dakle, Ying Yang, Aurora i evo sada Lavina. Ali Aurora, čini se da publika nije do kraja doživjela album kako si ti želela. Da li si imala bilo kakav strah da Lavina možda neće proći? Ili si odmah znala da je to to? Lavina je moj najozbiljniji album do sada. To je prvi album sa 11 pesama koji izlaze odjedanput. Drugačije je rađen, ima koncept, Aurora je, ima sjajne pesme i slatke pesme, ali priznajem, bile su nabacane, izlazio je single na po mjesec dana i ja volim da priča bude odjedanput i da se dobije utisak albuma, samo u tom trenutku sam imala 9 pesama te godine koje nisam stigla da realizujem u tom momentu, a ja sam bila jako nestrpljiva i sebi sam rekla na početku ovog procesa da je najvažnije da budem strpljiva. Jer tako se desila Aurora. Mm-hmm. Što ja nisam mogla da čekam kraj godine i da to izbacim, nego sam izbacivala. A pre svega bila sam i trudna godinu pre Aurore i nekako nisam mogla ni da dozvolim sebi toliku muzičku pauzu. Tako da sve ima svoje zašto, ali
mislim da sam s ovim pobedila samu sebe istrpljenje. Da, ovaj album je definitivno sjajan, kompletan i misaono i muzički i ti sijaš i vidjela sam si bila prelepa na promociji. Hvala. Kao da si ono, znaš kad te zaljubi devojka. Tako sam se i osjećala. I mislim da su baš ljudi primetili, saradnici i svi su mi prilazili i rekli potpuno drugačije zračiš pre i posle i danas. Rekao, svi ste kao psiholog, analizirate me i osjećate me šta vam je. Jeste li se onda ti sada konačno zaljubila u svoju muziku sa ovim albumom? Zaljubljena sam ja u svoju, u stvari znate kako, to mi je kao veza. Ima svoje uspone i padove, ali važno je da drži konstantno i da dobro komunicirate. Tako da, eto, kao i u vezi, kao i u braku, dešava se s vremena na vreme to ponovno zaljubljivanje i mnogo je lepo. Dobro, ja bih onda tebe zamolila da nešto uradiš do kraja emisije, mi ćemo pričati o albumu, a ti ćeš meni na jednom papiru koji se nalazi ovde do kraja emisije, samo malo sam prosula kafu, izvini, nacrtati... Na što te, to jest naslikati, na što te asocira tvoj album? Što god, do kraja emisije, može? Ali ja ću to preozbiljno shvatiti. Sad je teza tebi da ne budeš perfekcionista kao svojim albumom. Ne, dobro si to shvatila. Ne, nego zato što slikanje je moja druga ljubav, pa može da se desi da se udubim ovdje. Koje su boje osnovne za... Crvena, bela i crna. Je li ti to dovoljno? To su boje za album, može. Nisi ovo očekivala? Nisam, ali radujem se. Dobro, ajde ovako da počnemo sa Lavinom. Ova pesma je sve, dakle i umetnost, i afrobeat, i malo istok. Ti absolutno plešeš konačno, pokazuješ absolutno da ti voliš da plešeš. Ja si u tom spotu. Hvala, i konačno sam se, mislim uvijek ja po nešto plešem, ali sad sam se baš pustila i onako plesala sam iz duše. Mene je ta rečenica kupila na prvu i onako raznala me kada Lavina prođe, voli me. Wow! A jesi li osetila mene... nekada tu emociju, ti lično? Kako nisam posao, osetimo je svaki dan i kroz život, jer za mene Lavina to je Lavina emocija, Lavina stresa, Lavina uzbuđenja, Lavina ljubavi, pa i sam život. I sve to kada prođe, voli me. Dobro, ti si u emotivno ispunjenom odnosu u braku koji puca, ali je li okej da se osjećamo tako čak i kad smo u emotivno ispunjenom odnosu? I kad prođe, i kad sam nervozna, posle me voli, samo budi kao tu. Mislim da je to... Mora. Mislim da je to najviše okej od svega. Dobro. E, emotivno. Ja sam te malo pomislila da je ovo pravi letnji hit, onda je došla numera Viski, ali o tome ćemo posebno. Jako lepe gitare u emotivno, to mi se baš odmah dopalo. Marko Moreno, Sadlić. I Wuxon, Hitmakers. Otkud Leila Hot? Leila Hot je, mislim, ne znam da li od početka, ali dosta dugo sarađujem sa njom i peva back vokale na mojim pesmama. Čak idem kad nađem vremena i kod nje na časove da... To sam ne mislim da učim. Malo da vežbate. Da vežbamo i da pevam nešto za svoju dušu, nešto što ne pevam na nastupu ili kod kuće. Prelazim odmah na Viski. Nas publika je odmah rekla Viski. I rekla je nenormalan lik, da. To im se svidjelo na keca, što bi se rekla. Ali u suštini to i jesu pesme. Ko te opet zove to iz Crne Gore? Wow. Vidi, meni je ta pesma meni bukvalno na nivou hita Ane Bekute Zlatiborske zore, samo u nekoj sad modernoj verziji 2024. godine. Izzy je tu pokidao. Teodora, Meta. Inas koji je uleteo i dodatno napravio bombu od te pesme. Ali tako prosto što su ove noći hladne Zlatibore. I ko te opet zove, to je iz Crne Gore. Piše mi drug. Da njemu piše da kaže, opisala mi je ceo život u jednoj pesmi. I šta radim i gde idem i šta pijem. To je to. Mislim da će ne ovo leto, nego dosta leto obeležiti ovo pesmo. Malo pre smo spomenule, dakle, ovu emociju koja nije baš onako emotivno mirna. Nije. Dakle, postoji taj neki emotivni nemir u nekim pesmama tvojim. Absolutno. Zato sam te pitala kome je namenjen ovaj album u tekstualnom smislu. Dakle, uglavnom danas izvođači vole da kažu totalno otvoreno i pesme su dosta biografske, ako pišu drugi ili autobiografske, ako su oni kantautori. U ovom slučaju, ja sam se baš zapitala onako,
Jel ti ovo osjećaš jedno opšte mesto svih devojaka koje su se nalazile u ovim situacijama, ili si to ti od nekada ranije kad si bila mlada? Svaka pesma ima mene. Naravno da postoji taj komercijalan moment da vidimo šta će se kome svideti, ali nisam polazila uopšte od toga, jer kad god sam pošla da napravim pesmu za drugi, nije uspjela. Mislim, nije uspjela pesma, jednostavno not real. Naravno, ne mogu ni da se poistovetim uvek do kraja sa svime, mislim, kako bih rekla, menja se muzika, menjaju se i tekstovi i ja se prilagođavam, ali mi je bitno da najviše ima mene. Svaku sam osetila u nekom momentu. Trenutno najviše osjećam Lavinu. Pesmu kao numeru. Tekst. Mm-hmm. Najviše osjećam trenutno Lavinu, definitivno. Pa onda možemo redom, mislim, viski mi je gaz. A pričat ćemo o tome šta je meni gas, čekaj da dođemo do nje, baš hoću nekako da redom ispratim tvoju misaonu, to je tvoj misaoni tok, kako si to nizala. Je li bilo smisla kako si nizala numere ili je to samo tako paf? Nije paf, ja sam pravila taj redosled, ne znam kojom logikom pravila ti kažem, nekako sam išla po osjećaju, ali tako mi je zvučalo da treba i da će najbolje se poveže. Mm-hmm. Ali svakako Lavina kao neki intro i Pravo na grešku kao outro, koji ta pesma me baš raznosi i ceo album. Nenormalan lik. Nenormalan lik. Dakle, ljubila bih, ali već te kunem. I sad, ta priča čini mi se, ako sam dobro shvatila i spot i sve, ima srećan kraj. Vi ste zajedno. Tako je. To dvoje su zajedno. Pa to je jedna toksična ljubavna jedna lepa toksična ljubavna veza i pesma, i mislim da svako može da se pronađe u njoj, i zato je to, su, da kažem, kako to je, ako neke najprostije reči i rečenice budu najveći hitovi. Mislim, logično je. Ja obožavam Milo moje, ali mora da je čuju više puta, pa čak i Lavinu. Nije na prvo slušanje pesma, mora drugi, treći, četvrti, peti put, da bi došlo do vas. Nenormalan lik je na prvu. Ali dobro, Vuksan Milanović uglavnom piše tako nekako na prvu. On je o bivšima, Harizmu, šta je još radio za mene, Tempo, to sve nekako bile moji hitovi na prvu. Čekaj, onda Relja, je li normalan ili nenormalan lik? kako koji dan? Pozitivno nenormalan. Ali okay. Volim ga baš tako. Da, dobro. E sad, Devito je tu, to je nešto prirodno kad ste vi u pitanju. Prirodno je bilo, baš najprirodnije. Čak nije ni iznenađenje. Pa nije, mi već imamo dve pesme zajedno i nekako se podrazumevalo da će doći i treća, možda i četvrta, vidjet ćemo. Lagano mi je s njim, i mislim da se lepo mečujemo kada su dueti u pitanju. Da je to, što kažeš, već nekako postalo prirodno. Mm-hmm. Čak i vokalnost je skroz ono. Skroz cool. Nadovezujete se, da. Mislim, moram da priznam da je bilo napeto s ovom pesmom. Ja prvi put otišla kod Morena i sad ja se zalepila za emotivno. To mi nekako kao ljubi jako vibe. I još neka pesma koju ja volim. A pošto ide Vito u istom studiju, ja zovem Devita, rekao, jel mogu da uzmem ovu pesmu, ajde, realno nije za tebe moje. I tu postoji nenormalan lik i verovatno njemu nije ni pušten, jer u tom trenutku u mojoj glavi kao, previše to folk. Dolazim kući, puštam Relji, emotivni nenormalan lik, i on 5 dana viče hit, hit, hit. Ja sve vreme mislim, gde je ovaj, znaš, kao folk. Pa za nenormalnog lika sam ti rekao da je hit. Kao, stvarno? Tako da je bio malo proces dok smo se Devito i ja navikli. To kažem, dok smo pristali uopšte da je prihvatimo, ali kad smo je prihvatili, desila se bomba. Bilo je jedno, 2-3 meseca, onako pauze odstojale, i njemu i meni, i samo je zove jedan dan, rekao, to je to, krstio sam je, ovaj najveći hit na albumu, radimo, kidamo, ulazimo u studio, poslednji je ušao u studio. Dan pred predaju pesme. Ili dva. Ti si se u Atini bavila zapravo studijama koje imaju veze sa biznisom, je li tako? Međunarodni biznis, da. E, ko je bolji i veći biznismen, ti ili Relja? Shodno sad svemu što si mi ispričala. O hitovima. Mislim da... Možda će... Reci, slobodno. Pa mislim da nismo biznismeni, ni on, ni ja. Kako to? Pa lepo, mislim da smo mnogo više artisti nego što smo biznismeni. On je malo veći nego ja sam baš onako, da kažem, daleko od biznisa. Mislim, ja sam artist, volim da stvaram, volim da zarađujem pare da bi ih potrošila.
Na muziku. Na muziku i na život. Ja volim da uživam, volim da mi bude lepo i da imam, meni pare služe bukvalno da se ne nerviraš. Da se ne nerviram i da mogu da priuštim sebi u datom trenutku to što želim, pritom nemam sad neke megalomanske želje, tipa ja nikad neću da radim nenormalno mnogo da bih vozila još bolji auto. Ok, volim nov auto, volim da otputujem, volim da se obučem udobno, udobno pre svega, i volim da imam pare da stvaram muziku koju želim i da snimam spotovi, kao to je to. Nemam neki odnos dalje od toga. A svi kažu koji baš onako predano rade na muzici svojoj i ulaze u studija da je to uglavnom neka nula, pozitivna nula. Da, dogovor sa Bogom na nulu. Da, dobro, kada ljubi se bivši... Ali nije, izvini, nije nula, zato što ja u ovoj i u svaku pesmu toliko dam sebe, emocije, svoje harizme, svog vremena, ljubavi, a to su stvari koje nemaju cijenu. Tako da pare kao pare dođu, prođu i služe samo da bi se vrtalo. Mm-hmm. Kada ljube se biješ, ovdje bi ostavila tebi malo komentar, s obzirom da si mi ovdje samo potvrđena ti totalno. Sve muzički. Zašto si čula mene u toj pesmi? To si mi nekako melodijski. Skroz ono što sam navikla prethodnih godina, prethodnih koliko, 10 još malo. Jeste. Melodijski aranžman i tako dalje, ali tekstualno ja tu pesmu možda najmanje osjećam na albumu. Baš, mislim, kažemo mi da je svaka naša i jeste i ima mene u izvedbi, ali tekstualno mislim da će mnogo više neki drugi ljudi osjećati. Mm-hmm, dobro. Nemam neki dodir sa bivšima, pa čak ni u pesmi. Da li je kada? Pitanje kao kada se ljube ili... Kad ljube se bivši. Mm-hmm. Kad ljube se bivši, a kada lavina prođe. Mm-hmm. Mislim, gramatički je tačno jedno i drugo, ali ovdje kažem kada, ovdje kada. Dakle, milo moje, ovo je nešto što je mene oduvalo. Dakle, ova pesma puca, kida, ide jako. I kada jako prođe lavina, ja bit ću lava što bi sve zapalila. Dakle, milo moje, THCF, moćni ste. Ti kažeš mračni. Evo sad ti pa mračna je, mislim, trep pesma koja je poprično mračna, teško da može da bude na prvu, neko baš mora da voli trep i mračne pesme. Uvek nekako te svetle pesme, iako ja volim mračne pesme, uvek nekako svetle pesme bolje prođu na prvu. Mračnim pesmama treba vremena jednostavno, a ja ih volim. Reci mi, ko pliva u onoj vodi, da li pliva i kako je to snimljeno? Ja plivam u onoj vodi. Snimljeno u bazenu, imala sam ronioca, imam jednu fotografiju, negdje mnogo smješno. A pre toga sam se smrzla u kolima, još su mi rekli, mislim, kažu, ovo me pitaju ranije, si bila luda, sad više nisi luda, pa gdje kanališ što ludilo, ja rekao u kadru. Su im baš rekli da mi je jako brz auto, da moram da sedim, da nikako ne smem. Ja naravno, kakav je to kadar ako ja sedim i ne radim ništa i kako krene dron, ja podivljam i zato imamo te sjajne kadrove. Smrzla sam se i onda smo išli na bazen i napravili te fantastične scene pod vodom. Ali mislim da su zato i spotovi tako dobri, jer čak i kad sam snimala pre par godina o bivšima, da smo bili u Izraelu, i Lazar Bogdanović kaže, nijedna pevačica ne bi radila ovo što ti radiš. A mi na nekom hiking trailu, bez hrane, bez vode, krenuli. Ja se bukvalno se spuštam hiking trail i snimam spot. Onda prolaze ljudi, jer potpuno smo previdjeli turiste. Kako ko prođe, meni neprijatno. Mi vidimo Fashion TV. Ali, mislim, naporno je. Bukvalno je naporno, ali sve za kadar. Ali ja nisam razmožena kada su snimanje u pitanju. Ali i ti, Relja, radite ludilo sa spotovima? Nije on još... Ali ti mu se polako dodvoravaš ozbiljno. Ovo sad već... Ja sam rekla da... Evo, bio je opasan, ali sad si mu doskočila skroz. Pa, zato što je ove spotove radila devojka koja je njemu radila spotove. Jana, tako da dao mi je cijelu ekipu. Konačno rekao može, kad je čuo ovaj album, rekao evo ti može, sve. Nego sve se nekako potrefilo i da Jana ne radi na filmu u tom trenutku i da je on tek u procesu u studiju.
I sve se nekako namestilo, a da, kada je trebalo nešto da se odlumi, ja samo kažem sebi, e sad pomisli, šta bi, what would Relje do? Šta bi Relje uradio? Jer kao njemu gluma je očito mnogo bolje ide. Govorila bih i o Teodori, ti si je nekako prva otkrila. Ti si je prva ćapila. Nisam ja nju ćapila, ni otkrila. Ona se meni desila, ne znam kako je sudbina to namestila da... Njena prva pesma koja je izašla za ovo tržište je Nema limita i da bude baš, da stigne baš do mene, da se prepoznamo i mi smo tad počele da se družimo u suštini. Ja sam je podržavala od svake njene sledeće pesme koja je izašla i prije mi saradnje s njom. Pretalentovana je i mislim, prepoznala sam to od samog starta. To, da poentiram, ti si je prva razumela umetničkom smislu. Jesam. I čak mi je bilo čudno zašto i te neke njene prve pesme koje su meni bile fenomenalne imaju u tom trenutku malo pregleda. I onda i kad me pitala da radimo duet ulice, ja sam pristala na kjece jer ja nikad ne gledam, a u tom trenutku ne znam, njene pesme su imale 100.000 pregleda, ali mene to ne interesuje, mene samo zanima, to jest čujem da li se meni nešto sviđa ili se meni ne sviđa, ne treba meni neko da bude u tom trenutku zvezda ili da ima ne znam kakve preglede da bih ja snimila duet, meni je samo bitno da to radi i da je to umetnost. Na YouTube-u, kada onako odmotamo, pa kao ćemo da vidimo, na nekim numerama piše ko su autori, nekima ne piše. A to ćemo da zovemo produkciju da se žalimo, mora da piše. Aha, Made in Balkan, verovatno. Da, negde samo su potpisnici. Izvini, mislila sam da je neka greška, osetljiva sam na greške. Mislila sam da neko, da su preskočili nekoga. Jer dešava se, znaš kako izađe i onda me zovu, daj, potpiši back vocal, potpiši, mislim... Tehnički, ja kad bih ti rekla koliko tehničkih grešaka se desi generalno u procesu, a ja sam osetljiva na iste, pa sam se sad istraumirala oko koga su. Ne, Made in Balkan, to su Đorđe Đorđević, Ivan Obradović i Meta. Meta. Izvini, ne znam prezime Meta. Ja nikad ne znam. Zato što kad zapamtim nekoga... Njegovo prezime. Ja kad zapamtim... Izvini, Meta, nego ja kad zapamtim nekoga po nadimku... Meni je bukvalno skoro nemoguće posle da ga zovem po imenu ili prezimenu. Ja sam rekla, Relje, sreće, pa te nisam upoznala kao Drimu, jer ti bi za mene ostao Drima dan danas. Zalepim se za nečiji nadimak. To je ekipa Made in Balkan, tako da se zato potpisuju kao Made in Balkan. Na mami ili? Na mami. Mm-hmm. Na mami. Zvuči zmoć ako neka afrička pesma. Na mami. Ognjen Jovanov, Teja. Gde je taj čovek? Meta. Gde je Ognjen? Samo u tvojim pesmama. Da, pa... A sjajan je. Ludilo je. Prije talentovan. Ja njega maltretiram, bukvalno, da češće snima pesme za sebe, jer ima kapacitet i ja na njegovom mjestu da tako pišem tekstove i da radim muziku, ne znam, ja bi izbacivala jednu pesmu nedeljno. Ali nekako super... To sam i Teodoru pitala kad su bile ulice, pošto i to nešto trajao, taj proces. Ja kažem, ženo bre, pa ja da radim muziku, bukvalno bi 30 pesama godišnje izbacivala. Mnogo velike, oni su još veći perfekcionisti nego ja ili bilo ko, oni vagaju svaku reč, svaku, baš im je teško da naprave pesmu, pa znam da i za Ramondu, ona mjesecima na kafu nije otišla sa mnom, šta radiš, sede, ono, to je peglanje, i zato mi je mnogo drago što je pobedila i što je baš ta pesma i ona, jer znam koliko truda je uloženo u ceo taj projekat, ja znam da ona i Luka, dok se one ne izađu iz sobe mesecima, bukvalno, do svakog detalja, do svakog uzdaha, izdaha, svake note, svakog kika, baš prevelika posvećenost. Ali realno, onako kada pogledaš sad nakon svega taj spot opet i čuješ tu pesmu, totalno je za neki svetski film, za neku seriju, totalno Absolutno. Je art. Pristup. Absolutno. Ali dobro, kažu i mnogi da si ti mama svim tim novim izvođačima, nekako i prepoznaješ ih i nunaš ih i eto vraćaš ih, objašnjavaš im da treba time da se bave, i to je činjenica. Evo opet kažem, Ognjen mi onako isto mišljenje delimo, a evo kad sam ga videla ovde da je na ovoj numeri i stvarno je, ova stvar je sjajna. Hvala. Dođe smo do džungle. Ostavit ću ovo zato što... Hvala ti. Hvala. Ostavit ću ovo da bih mogla da nastavim da pričam. Inače ću previše biti u slikanju. Koja je ovo emocija onda? Pa ima svega. Dobro, ovo je kafa, samo da se razumemo svi. To su pare koje će da nagrade ovu lavinu svega. To je to.
To je tvoje delo. Pa da možeš i meni da budeš mama, evo da se udružimo sad sa nekom energijom novom. Mogu. Emocija, strast. Možda najviše strast. Pa daj mi mnogo crven, sviđa. Hvala. Najviše strast. Ovo je sada moje. Dobro, loše i strast. Hvala ti. Molim. Sviđa mi se. Ovo je sad drugi put od kad si imam emisiju. Jedna mi je Mimi Mercedes na licu mesta napisala sjajnu rimu. Žao mi je što to tad nismo snimili. To jest video što nije ostao traga, ali evo, Mimi Mercedes i ti. A i vi se dobro kontate baš. Vaze se baš dobro kontate. Volim ljude koji su iskreni, koji nemaju neke skrivene misli, dobri ili loše, jer ja sam takva, pogotovo ako sarađujemo ili ako moramo da komuniciramo više od 5 minuta, ja ako imam nešto loše, odmah ću to u lice ti kažem, inače ne mogu dalje da nastavim komunikaciju, a Mimi je baš takva, dobar čovek, pored toga što je pretalentovana, a volim da budem okružena i da sarađujem sa ljudima koji su dobri ljudi pre svega. Ova numera džungla, dakle Ivke i 808, kako se potpisuju, samo da podsjetimo ljude, to su momci koji su redom uradili Ogučio sam. Tako je, oni su Made in Balkan i oni rade sve za Made in Balkan i za nas. Kao i za drugi izvođače, ali da kažemo, sa Reljom su počeli još od elitnih odreda. Linija, kaže, u srce je ušla da mi poruši sve zidove. To mi je ostalo odmah ušima. Tu je svaka linija. A ko je tebi? Svaka linija mi je tu baš wow. Ne mogu se odlučim jer pokidali su Ivke. Ja sam na toj, oni su, pošto je to bila njihova pesma, i onda su me pitali kao, tebi gotovina džungla, jel bi ti upala? Ja rekao da, i onda je bilo da mi se dopiše strofa, rekao ne dirite ništa, gostovaću vama na svom albumu na toj pesmi. Tako da meni su njihovi delovi baš, sve mi je dobro. Ali realno još nisu došli do onog pravog sjaja, s obzirom da Milo moja kida, a mislim da njima tek treba da dođu na red, da shvatimo da kida zapravo. Pa treba i sad, i uglavnom pesme koje nemaju spot treba im malo više vremena, a nemaju spot zato što da bi imale spot, onda bi opet album bio one tamo godine, a mislim da ni spotovi sad nisu ni toliko isplativi da se čekaju toliko dugo, da mogu da se provuku pesme, samo im treba malo više vremena. Ja iskreno sam imala želju da ne uradim ni jedan, da uradim jedan Spotify video, međutim, htjela sam da ispuštam duete, pravo da ti kažem. Džungla je stigla na kraju, nije bilo ni moguće vremenski da se stigne, ali sam htjela da ispuštujem duete i Lavinu kao pesmu koja nosi album. Ali bih voljela da u nekom momentu, u nekom projektu to bude samo muzika. Jer previše vremena oduzme, nego su ljudi navikli, kad sam ja u pitanju, na taj audio-vizualni moment. Visoki kriterij, da, to je mnogo, kažu, ne znam, hoćeš da pobediš koga god, šta god, ja kažem, mislim se u sebi, samo sebe da pobedim svaki put, pa sam na vrhu, bukvalno. Da li sećaš trenutka tokom tih godinu dana koliko si stvarala album, kada si pobedila sebe? Svaki dan sam pobeđivala sebe time što sam uspela da uživam u procesu, a da mi ne bude bitan rezultat. To je već bila pobeda. I kada se približavao kraj, svi smo nekako bili smoreni, tužni. Jana i ja smo plakali kao kraje i kraje. A 15. još nije ni došao. I onda kao, pa čekaj, kako kraje, tek treba da počne. Ali mi smo se stvarno osjećali kao da je kraj, jer je bio kraj tog procesa. A sad je u stvari početak za publiku. Dođe Barbie i onda kaže, živim kao Barbie, ne sećam se kad sam plaka. Da, pa to je tako nekako tipično ženski. Da, mislim, ne uvek, ali sve smo ponekad kao neke Barbike koje ne dozvoljavaju sebi da plaču, ali plačemo i tekako. I zato me raznala pesma Daj mi pravo na grešku, jer nije, ja nju gledam, ne gledam to daj poželi sreću mom novom dečku. Ja na novog dečka ne gledam kao bukvalno na novog dečka, nego na novu grešku, na nov porok, na šta god. Novi izazov. Novi izazov, da. I daj mi pravo. Ili da daš sam sebi pravo na tu grešku, jer ja se onako dosta, kako sam perfekcionista u radu, tako se i u životu trudim nekada da budem bukvalno bezgrešna, a jako je naporno. I onda mi je zato ta pesma onako dala
oduška i baš sam je osjetila. A kad si onda plakala posljednji put? Nikolija baš, kad je plakala? Kod dete nisam puno plakala, imala sam neki, kad spadnem polomim se cijela i tako da sad kako sam odrasla, dozvolim sebi da plačem. A na što zaplačeš? Danas na što plačem? Pa mogu da se rasplačem bukvalno i na film neki. Ali da, to je neljubavni filmovi, da. Ne sjećaš se kad si posljednji put? Ne sjećam se kad sam posljednji put. Prava si Barbie, to je to. Da, da. Ali ovdje si, kao što sam rekla, također ti u melodijskom smislu. Jesam, sviđa mi se, meni čudno zvuči, malo mi čak ima neki grčki moment, ne znam, zvuči mi kao neka grčka pesma, te dubine dole, pa kad krene visina, to me jako zabavilo, iskreno. A ti i grčka? Ja i grčka, moja velika ljubav. Velika ljubav, ali idem često, baš volim. I mnogo volim što sam pronašla grad Atina, gde se svaki put, vidiš nešto ima to, što volim da se osjećam kao da mi je prvi put. Ima nešto u tom osjećaju i mnogo me zabavlja kada uspem da doživim taj osjećaj, a to imam sa Atinom. Ja svaki put kad odem tamo, recimo u februar, ulazim u ulicu gde nam je stan, ja se svaki put radujem kao da sam tek došla. A idem, 25 godina idem u Grčku, živjela sam tamo 6 godina. I dalje mi je number one. Mnogo je lepo kad nađete tako. Tako i Relju kad vidim. Tako i Relju. Svaki put kao da je prvi put. To su mnogo lepe stvari. Treba to češće da tražite u životu. S obzirom da si često tamo, evo, volim da to pitam svakoga ko odlazi u Atinu. Da li si imala prilike da prisustvuješ u nekim manastirima gde peva Kabarnos Nikodimus? Nisam, ali... Ja znaš ko je? Ne, ali želim da mi pošalješ to u poruci, pa ću otići da poslušam. Dakle, služba, regularna stvara, čovek anđeoski peva, vizantijsko pojenje. Želim. To mislim da bi ti bilo jako interesantno. Nisam, zato što nisam... Sad je ovo tema za sebe, ali počela sam, iako sam krštena i pravoslavne vere, nisam pridavala značaj, jednostavno nisam bila zrela, da kažem, tako da sam tek od pre recimo 3 godine počela da postim i da idem na liturgiju i sve je to još uvek za mene novo i istražujem, tako da sam vrlo voljna da pošalješ i otići ću. S obzirom na blizinu Atine sa prvim, nju je najbližim ostrovom Megina, da li smo prili? Tamo sam bila u prošlog oktobra. I kako je bilo? Bilo je fenomenalno. Bilo je fenomenalno. Ostrvo pistaće, između ostalo. Da, i pojela sam i sladoled od pistaće i otišla sam kod sveca i mnogo mi je prijelo. Daje mi mir. Molitva daje mir koji mi je... Ne meni, mislim da nam je svima neophodan, samo koga prihvati i koga prigrli. Ja sam došla u taj stadion života da ga želim i da ga vrlo grlim. Deluješ mirno, srećno. Znaš ona sreća koja je ravna? I s ovim albumom i sa sad ovo kako govoriš, pa je pitanje da li je sada srce negde na mestu? Jeste. Mislim, meni je prvenstveno srce na mestu zbog moje porodice, iako to ne potenciramo javnosti i ne pričamo o ćerkama, zato što želim da ih sačuvam iz čega drugog. Tako da meni je tu srce, hvala Bogu, uvek na mestu, a sad i sa albumom je nekako ceo paket. Ja sam zadovoljna i kažem, uživala sam u procesu i šta god da se desilo, ponosna sam na isti, ali naravno da je mnogo lepše i lakše kada taj proces da rezultate. Lakše je za dalje nekako da dodatnog samopouzdanja da znamo da smo uradili nešto dobro. Kad ćemo onda band? Ne znam, ja sam rekla, sad ne znam šta će biti od toga, ali tipa volila bih ako bi se bavila ovom muzikom za 10 godina, volila bih da to bude live. Na ovom albumu ima dosta gitarica, to sam primetila. Ima, i ja sam radila. Ko je svirao? Nisu semplovi, mislim da je za Emotivno Sablić, Sablić je svirao, za ostalo moram pitam Metu, ili Meta sam, ne znam.
pošto i on svira gitaru, mene mnogo ispunjava live. Ja sam radila jedno vreme s bendom, ali pevala sam folk. I onda kako je bilo sve više mojih pesama koje ne mogu da se sviraju, onda se na kraju svelo da vodim bend zbog 15 minuta čega. I sad sam kao potpuno batalila jer moja muzika je u potpuno nekom drugom smeru, što ne znači, zabavlja me, znaš, ko zna, možda za 5 godina poželim da uradim ceo live album i da okrenem. Ali to bi tako liči na tebe, mislim da bi ti to baš mogla. Mene iskreno mnogo ispunjava da pevam live. Većina naših pesama i moderne muzike je teško da se, ne teško, nemoguće da se izvedu live, zato što se, i onda kao ja ova peva ili ne peva ili ne znam da peva ili ne peva live. Fizički je nemoguće, znači toliko su preproducirane, isproducirane, ti ne možeš ni da stigneš da uhvatiš dah jer to se sve pegla u studiju i nije moguće i onda jednostavno nećeš se blamiraš, pustiš pesmu, ulećeš, ali mene mnogo više ispunjava kada mogu da pevam live stvari. Osetim tu energiju jer kada je playback ili nešto će se ko MC, ono nisam ja MC. Mislim, neki kažu u komentarima, to mi je simpatično, kao Nikolija reperka, ali ja tebe ne doživljam kao reperka. Pa nisam, da, mislim, gotovo ne sad. Pa ja sam Nikolija, jer kao nisam potpuno pevačica, a nisam potpuno reperka. Sebe ne doživljavam, ja mogu da iznesem, mislim, ja sam artist koji može da iznese sve. I to vrlo dobro. I to je pokazao ovaj album sad. Da, znači ja mogu da mogu i da repujem i da pevam i mislim da mogu mnogo više nego što mnogi mogu i da je zato sam specifična i plus imam vrlo autentičnu boju glasa. Mislim da to tek ove mlađe generacije uspevaju da urade, tipa sad da ih ne nabrajam, ali evo Amna za početak, da mogu i da pevaju i da repuju, jer ranije starije generacije se nisu baš najbolje snalazile žanrovski u svemu. Tako da ne, ja sam Nikolija i mogu sve. Uzmite to kako god želite. Testo sa mnom, vas dve. Znači, odmah pitanje za tebe. Da li ste se na prvu loptu prepoznale, s obzirom da kada sam prvi put gledala Amnu, videla sam da devojka u odnosu na sve što sam do sada videla ima takav osjećaj za ples? Jeste, takođe jedna od redkih da uopšte ne strati imaju osjećaj za ples. Kažem, u mlađim generacijama to je sad više prisutno, valjda su drugačiji u muziku, sluša drugačije odrasle, ne znam, ali Amna fantastično pleše i to daje nekako dodatnu harizmu njenom liku. Izlači nešto iz tebe to. Da, pa to se, mislim, ta hemija se desila kada je otpevala o bivšima na takmičenju i tu je sve nekako krenulo, pritom niti ona to otpevala nešto majestralno sad. Super je otpevala, ali nije se tu desilo, ne znam šta, ali hemija. A to je nekako mnogo bitno u muzici i u odnosu i u show biznisu, hemija, harizmer, postoje ljudi koji pevaju majestralno pa ništa ili plešu u plesu pa ništa, harizma i to nema cenu, to ne može se nauči. A koji je onda spot? Izvini, da. Ne može se nauči, da, ne može se kupi. A koji ti onda spot najdraži? Jer ovo je ludilo, testo je ludilo. Meni je potrefilo se i sa Konstraktom koji ima hleb kod sebe, pa da, i vi mesite, presimpatično. Iako je testo je snimljeno u decembru, mnogo pre nego što je izašao nastup Konstrakte, ali širi, kruži internetom ona slika sa Konstraktom i sa hlebom i previše mi je zabavno. Nemam Twitter, ali neko mi je ovaj poslao i baš me zabavlja ta slika. Koji onda spot? Pozdrav za Konstraktu. Lavina, zato što, kažem, nekako sam prosula dušu u tom spotu i u toj pesmi, baš je osjećam onako do koski, što se kaže. Aj, tu si se plesno izrazila, ti pored želje za muzikom vidi se ta nevjerovatna želja za plesom kod tebe. Jeste, i sad sam krenula kao što sam slikala jedno, dve godine, dok se nije rodila druga ćerka Hana. Onda kad se rodila Hana, fizički nemam vremena sada još ubacim još jedan hobi u svoj život, iako bih voljela, pa sam slikanje ostavila za tamo negde. Ali sad recimo volim da odem na ples. Tako da odem povremeno. A gde plešaš? Kod koga plešaš? Kod Megi, koja je radila pola koreografije za Lavinu. To je inače Amnina drugarica. Ona nas je spojila i odem privatno, bukvalno isplešen, plešem afro i zadovoljim se i odem kući. To je to. Šta je ovo, Nikolija? Pravo na grešku. E, a vidiš kako je sudbina čudna, mislim, to se dešavalo od uvek, ali ja mogu da ispričam za ovaj album. Prvo, Viski je bila Teodorina pesma. Ajzi je to pisala za Teju. I on
pre nego što se, znači pre nego što je Niki izašla pesma. I još ja u Niki imam nešto skuplje i bez svega toga skuplje sam od svih tih drolja i meni te kaže ja imam ja drolju tekstu, ali kao nisam li, imam ja drolju, imam ja drolju tekstu, da. Ajzi, on je baš zapeo za to, ja nisam sigurna kako ću ja to, da li to meni. I mislim, opet je bilo nekako jasno da to nije njen senzibilitet od starta i nebitno, to je stajalo, ono se desilo Džanom, njena karijera je krenula potpuno u drugom pravcu i ta pesma je završila kod mene, ja sam beskreno zahvalna, to sam rekla 1000 puta i ta pesma, kako bih rekla, pronašla me. Hvala Izi, hvala Teja. A Pravo na grešku je pesma koja je nastala, recimo, slagaću te, ali mislim da ta pesma se vuče sigurno iz neke 2000. I sad kruži priča gradom da postoji kod Albina pesma koja je skroz Nikolija. A ja onako malo obraženo u tom trenutku rekao, jer nema ko me nije zvao ni na početku iz godine da sarađujem, kažem čekaj bre, postoji pesma koja je za mene, a meni se nisu javili. Nek me zovu, različi. Ja kažem i Teodori, pa ne, pa kao Albino, oni povučeni. Ja kažem, nek me zove. I ne znam kako preko Cvije ja odlazim i dešava se Gringo. Kažem, daj pustite vi tu pesmu. Međutim, ta pesma je otišla na drugu adresu u međuvremenu. Ja kao ludilo pesma, ja kao pa da, do duše pop, pevanje, kao nije ovo potpuno tvoj žanr, ali ja sam se na tekst raspala. Bukvalno. Još kad dođe onaj deo, svaki put i kupim pogrešan poklon, moram, mislim, to me baš pogodilo, zato što iz nekog razloga uvek redje kupim pogrešan poklon. I sve me to tako pogodilo. I to je tako stajalo. I Ajzi mi je sad pred završetak negde albuma rekao, e, možda ti oslobodim onu pesmu. I rekao, tu je, pružili smo ruku i eto, pesma je došla kod mene, opet. Mm-hmm. Tako da imala je neki čudan put. Ali upravo ova pesma govori da ti baš sve možeš. Ovo do sada nisi snimila. Nisam. Ovako nešto. Nisam. Ludilo je tekst. Hvala. Dakle, ali interesantno mi je to kada malo počuješ tekste ili pročitaš, ne zna se ko se tu kome obraća, ko kome traži grešku, da li su to ljudi, da li je... Tako je, zato ja kažem, ne osjećam se ja mesto. Tu opšte mesto, bukvalno. Mm-hmm. Naš, ta opšte mesto. Mm-hmm. Ali hoćemo li samo da razrešimo meni lično dilemu? Ajde, ajde. Onu tekstualnu koju smo komentarisale pre nego što ćemo da uđemo u program. Šta kažeš posle polugola i pokisla hodam ka tebi, ničeg se ne sećam? Gutam slova ko suze. Gutam slova, gutam ko, slova suze. Ko suze. Dok ti tiho kucam na vrata. Da. I tako da je. Fenomenalno. Ajde si fenomenalno. Koja je najpodcenjenija pesma na albumu? I da li postoji takva? Pa mislim da je rano. Nije prošlo nedelju dana kako izišao album, tako da rano je sada da pričamo koja je. Ono što mi je drago, to je da se sluša ceo album. Da nekako su ljudi, jer obično nije pravilo, ali uvijek se neko izdvoji jedna, dve. I sad jesu tri pesme na prve na trendingu i gore, ali gledam ja brojke na Spotify-u, nekako poprilično idu jedno uz drugu i sve slično i sluša se ceo album, a to je baš retko. Mm-hmm. Jer izdaju se sad albumi, ali retko kad se slušaju celi. Mm-hmm. Tako da mislim da će se slušati ceo album i da je to baš uspeh. Da nije samo kao aha, jedan, dva hita. Tokom svih ovih godina od kad ti se pojavila nije bilo najsjajnijih komentara s početka. Naravno, svako je to prošao i reakcije lične na iste, ali čini mi se da ste sad sa ovim albumom totalno prihvatili u svakom smislu. Nema više negativnih komentara ispod dakle, pesama i najčešći komentar koji sam primetila da se onako multiplikuje jeste obožavam te, velikim slovima. Niki, obožavam te. Da. Pa, mislim, ja sam, prvo sam ja prihvatila samu sebe i onda je verovatno to došlo odatle i nekako se prepustila albumu i to su ljudi samo prepoznali i prigrlili, ali generalno komentari nisu najzahvalnija stvar, jer to je samo jedna dopaminska omča kada su dobri i propast kada su loši, i onda ako dozvolimo sebi da mnogo utiču na nas, ne valja, jer sad oni mene obožavaju i ja se zahvaljujem, ali meni je lepo i nekako drago mi je što je uspeo album, ali opet ne mogu da kažem da ne nahrani ego. A
ja se mnogo trudim da pobegnem od svog ega i da ga imam što manje. A opet, kada su ružni komentari, ne možete da ostanete imuni. Tako da generalno mislim da treba komentare prihvatati sa rezervom. Zahvalna sam kad su dobri, zahvalna sam i kada su loši. Želim im sve najbolje i da pronađu mir u sebi, da ne bi pisali takve komentare, jer svakako mnogo više štete njima nego meni. Ti za sada još uvek ostaješ u klubovima najčešće? Najčešće, da. Klubovi i festivali. Mm-hmm. Ako misliš na solistički koncert, nije još u planu. Kada bude, pričat ću o tome. Ali verujem da bi bio u planu, ću realizovati još jedan album. Ali ovaj album traži koncert. Aha, pa dobro, prošlo je 5 dana, ako bude tražio i za 5 meseci, onda ćemo možda pričati na tu temu. Ali ja ću svakako u međuvremenu sa zadovoljstvom ući opet u studiju. Moram da priznam da je promocija izgledala kao da neka svetska ličnost, Kanye West i tako. Hvala, bilo nam je prelepo. Sad ne bih da kudim promocije, ali generalno su promocije stvar na koju ljudi ne vole mnogo da idu. Ili idu zašto moraju da se pojave, pa i mrsko, pa dođe i ko želi i ko ne želi da dođe, da ispoštuje nekog. Ja prva sam to malo škrta, nisam uvek raspoložena. I htela sam ili da ne napravim, ili ako pravim promociju, želim da ta promocija prvo bude kao neki rođendan album. Htela sam da proslavim kao rođendan sa svim saradnicima, i da okrenem prijatelje i da svako ko bude tu zato što želi da bude tu i zato što hoće da se provede dobro te večeri. Rekla sam vam, imaćete listening party deo listening part of the party albuma, i onda će se puštati trap i rap, i uopšte me ne interesujete, a znam da svi ljudi, moji prijatelji, to vole, jer kao gde ćemo mi da čujemo tu muziku, mi ne izlazimo kad. I htjela sam nekako da napravim žurku da nama bude top, i mislim da su se ljudi proveli fantastično. Mm-hmm. Poruke koje dobijem si isto u fazonu, duže, ajde moj DJ, on je baš mlad, on me pitao, možeš svako večer da praviš ovo? Drugi, jel možda izbacuješ album godišnje, molim te, i tako, baš gomila poruka, i mnogo mi je drago što im je bilo lepo. A meni je baš drago da si ti srećna i zadovoljna. Hvala. I da si, evo, sad baš izbacila album, i mislim da će biti još nekih albuma sad s proleća. Najavljuju se mnoge, čak i pop albumi, i nije ih bilo davno. Nekako su se povukli pred novim talasom, pop izvođači. Da, pa kad to kažem, mislim i na Aleksandru Radović i tako tu garnituru pop izvođača. Mislim da je svakako, i oni su jako dugo tu, desi se nekad zasićenje. Mislim, sigurno ja neću moći 20 godina za redom svake godine da izdajem album. Sigurno dođe u nekom momentu do nekog premora, pa treba vreme da se resetuje, i bolje da se uzme vreme da se čovjek resetuje i da bude svež, nego da sad pošto poto i na silu izbacuje pesme. Ali mislim da su albumi jako lepa stvar. Srećna sam što dolazi vreme albuma, jer to je onako jedan ozbiljan proces, umetnički proces u kome treba uživati, a onda naravno i slušalci imaju tu priliku da to osete. A šta je sa About Me? About Me? Pa, da li About Me ili bilo koji drugi biznis, kad je bila korona, ja sam imala vremena da se bavim sa garderobom, kako je prestali, kako su krenuli nastupi i muzika, ja više nisam imala vremena, a mislim da bi nešto bilo uspešno, morate da se posvetite tome 100%. Ja samo trenutno nemam vremena da pored dve ćerke, muzike, albuma i svega što radim, se bavim i brendom, možda nekad opet, ali trenutno nešto bi ispaštalo. Ti kažeš lavina, mm-hmm. Vesna kaže pravo na grešku. I Montenegro, viski Montenegro. A Renja kaže šta? Lavina, milo moje, džungla, testo. On baš voli ovaj album. Da. Deci, ne puštaš muziku tvoju, to si isto prokomentarisala. Da, pustila sam im lavinu, ali... A šta im puštaš ako nije tvoja muzika? Šta slušaju tvoje devojčice? Slušaju dečije pesme, slušaju Shakiru,
Despacito kad je bio aktualan, dok je Rea bila mala, slušaju Lila Ramondu, to me Rea terala na repeat da pevam i da puštam, a Teodora kaže idi kod Lejle, kaže ma pusti me bre ženo, ne pevam je na nastupu, pevam je po kući. I onda smo baš prolazile, mada i tu je imala pitanja, a kako vrišti, a ne čuje se. Ali mislim, stvarno izbjegavam, zato što većina mojih pesama su klubske pesme, pesme za odrasle i čak i balada, pravo na grešku, preozbiljan je to tekst za dete od 7,5 godina. Tako da mislim da je skroz okej dečija muzika i Lila Ramonda i Shakira. I pomalo. Waka waka, to je isto i ono. Mm-hmm. To je zabavno. Ipak Nikolija, dakle svu sreću ti želim. Hvala. Dakle da se ovako neki projekat i u budućim godinama ponavlja i još jači, još bolje, ali kompletan. Hoće sigurno. Da bude kompletno uvek. Hoće sigurno i kažem, sad će biti još lakše. Ovakav rezultat da vetar u leđa. Mm-hmm. Da bude lakše da se uđe u novi. Hvala na ovom razgovoru, hvala na ovom tebi. Albumu. Hvala nadam se da vam je sada malo jasnije i kako je nastao ovaj proces. I definitivno muzičar, umetniku je taj proces možda i najbitniji. Nekada nam bude žao što oni ne znaju kako je to dobro u studiju, ali... Jeste. Ja sam imala ideju na momente dok sam radila ovaj album da idem i live i da im puštam i da im snimam, ali samo je bilo overwhelming, previše svega, bukvalno nisam postigla da i da snimam i da radim i da ispotove i da budem live, ali možda sledeći projekat bude takav. To bi bilo simpatično, imala si neki TikTok ili video, mm-hmm. kažeš idem, snimaću, a možda i neću, zavisi ako mi se bude snimati. Pa tako je. To. Dobro, ovako, Lavina, da li si ponosna na ovaj crtež ili nisi, ali mi smo svi u svakom slučaju zadovoljni tvojim muzičkim projektom, ti najponosnija, pretpostavljam. Koja pesma je na vrhu? Je li onda Lavina? Na samom vrhu? Apsolutno. Mm-hmm. Apsolutno. Slušajte Lavinu, hvala ti što si bila. Hvala bilo tebi. Razgovarati sa tobom. Hvala mi. Volim kada prvi put vidim nekoga i shvatim da je to sve tako kako jeste u muzici. Hvala. Divno, sjajno. Hvala vam što ste bili sa nama. Ovo je bila Nikolija. Slušajte Lavinu, dopašće vam se na prvu loptu, na prvo slušanje. Ovo se meni davno nije desilo da mi se dopade neki album na prvo slušanje. Tako da hvala. Hvala vama.